Utisak je veličanstven, osjećam taj neki entuzijazam, znači oduševljen sam. Nisam mislio da će ovako da bude, ali sad sam baš sam ispunjen samim sobom. A u budućnosti, pa nadam se da ću nastaviti ovim tempom koji sam i do sad išao, da neću posustati. Malo je teže, ali da bi bio najbolji moraš proći težak put. Neke realne mogućnosti su da budem komandir čete za 5 godina. Ili, ne znam, možda u specijalnoj brigadi videću komandir timova ili tako nešto. A to su neki moji planovi, ali vidjet ćemo još što se menja iz dana u dan.